como que muera. Druže, poručniče. U redu, Žiko. Dođi vam. Ajde, brate, skini pola ovoga. Nešto. Šta ću? Trebam. Samo mi ovaj šal suvišan. Ali pošto mi ne smeta, ajde rekao da ga ponesem na svaki slučaj. To mi je draga uspomena od majke. Sećam se, bio daj sam niko. Onda... Sredi mu padobran, pa da krenem. Imao sam tri ili četiri godine. A ovo je sportski padobran. Ako i bolje. Ima rezervu. A majka mi kaže, kaže, sine, u... Oj... E, slušaj, dosta sad, ovako. Pre svega da znaš, padobran služi za iskakanje. To mi uopšte ne interesuje. Šta, padobran? Ne, nego iskakanje. Ajde, ozbilj se moj. Pa, ovdje imaš ručku. Aha. I kad skočiš... Nemam ja na namjer uopšte skačem. Opet ti? Za. Kad skočiš, najprije broj polagano do tri. Dobro. Onda energično potegaj ručicu i on se otvori. A ako se ne otvori? Onda imaš rezervu. Aha. I opet imaš ovdje ručicu. Dobro. I opet energično desnom rukom. U stranu. Aha. I on se otvori. Ako si ovaj ne otvori. Onda znaš šta? Dovati iz sobe ruke nos. Dobro. Pa ga zavrni dva puta. Dva puta. Pa ga iščupaj. Dobro. I onda energično baciš što možeš dalje od sebe. Nos. Da. A zašto? Zato što ti više nikad neće trebati. A gde je truba? Kako truba? Gde je truba, mislim, ili sirena? Pa da dozove morske pse da me pojedu kad se sve ovako lepo predvideli. Ajde, ajde sad upade u avion, ja ću da te vežem. I kaže meni majka, a truba...